Odakle si mali? Iz Novog Pazara. Jesi do sad se takmičila ovde na ovoj stazi? Jesam. Jesi? Koliko godina imaš? 8. Jel dobra staza? Jeste. Jel ti lepo kad se takmičiš? Jeste. Koliko je vas došlo? Nekih 7-8. Nekih 7-8. Aha. Jesi već vozio ili čekaš? Vozio. I kako si prošao? Dobro. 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 8 godina imaš. Sa kim si došao? Sa trenerom Bakom. Bravo. Jel se baviš još nekim sportom? Jok. Samo biciklizom. Šta? Samo biciklizom. Samo biciklizom. Ništa drugo. Jel to tvoj bicikl? Bravo. Ajde, samo napred. Ćao.